se, molim vas, sklonite odavde, jer hitna pomoć ne može da dođe. Znači, samo vas molim da osposobite, hitna pomoć mora dovede... Znači... Ali mi vas molimo da sa nama malo porazgovarate. Ste vi pravnik ovde i imamo pravo da čujemo i vaše mišljenje kao direktora. Ne, gospođo, znači ja nisam direktor ovde. Znači... Vi se vadite na direktora, prebacujete na opciju, ja vam ne vidim. Vidim da vas ima dovoljno, nikakav problem nije. Ako niko nema da nam se obrati, na šta mu liči? Na šta? Ne idete. Sad smo mi oroši ovde. Da, da idete. Tako vidim.